životinja od papira. Matko, koje životinje? Filipa, imam ideju. Gledaj. Evo vidi, Filipa. U ovoj kutiji se nalaze domaće i divlje životinje. Pogledaj, Filipa. Životinje i šta izaberemo, to moramo da napravimo. Filipa, ajde prva. Matkica! Da bi napravili macu od papira, treba će vam cinija, obuka, crveni pomaster, crni pomaster, lepak, makaze, papir u bilo kojoj voj. Ja sam uzela plavi kao što možete vidjeti. Krećemo. Thank you.
vidi, tata, mama i ćerka. Wow, Filipa, porodica slonova. Ko je mama, ko je tata, ko je sestra, a ko je brat? Ovo je tata, ovo je sestra, ovo je mama. Ja ću uzeti brata i tata. A ja mamu i ćerku. Koja se zove
Maria. Ciao, ciao Maria. Ako vam se svi dobro video, lajkujte ga i prijavite se na naš kanal. Ciao.